Vi ste ovde na Vašaru, koliko vidim, poslednje pripreme su u punom jeku i bit će sve spremno. Nije prvi put. Pa baš su poslednje pripreme, u pravu ste, dakle, struja je postavljena, onaj trafo, tu je bilo nekih problema zbog poligona, ali završeno je sve, vodu smo upustili, jutro si u 9:30 vršena prvo uzorkovanje, dobit ćemo rezultate negde valjda ponedeljak, utorak. Pretpostavljam da će biti sve u redu jer je na gradskom vodovodu. Voda iz vodovoda. WC opet formiramo, kažem opet, pošto se svake godine to kralo, nosilo, rasturalo, pa smo onda prošle godine mi sve uklonili, i lavaboje, i vrata, krov, građu, sve, tako da sad to opet montiramo, ali i to će biti gotovo. Parcela, evo, prelepa, Parcela je očišćena, okošena, sređena, da. fina, tako da je sve spremno. Ja se nadam da će 20, kad smo rekli da to ponovimo, 2.10. kad bude licitacija, što je važan podatak za ljude koji će to gledati, da će biti dobar odziv. Prošle godine je bilo nešto slabije, posle svih onih godina Da. korone, ljudi su mislili da toga više nema. Očekujem da bude malo jači vašar, interesovanja ima. Ljudi zovu, pa ćemo videti, mi ćemo, kažem, biti spremni, preduzet ćemo sve. Imaćemo malu neku izmenu, još smo u nedoumici kako to da bude, E, to hoćemo sam htio pitam, da da. i poligon stavimo u neku funkciju, mislili smo da jedan broj prodavaca tamo bude. Međutim, plašimo se da oni ne ocrtaju svoja polja, da to išaraju, pa Da. će biti posle problem da se obeleži i sredi poligon. Tako da će dole verovatno biti parking, jedan deo parkinga će biti ovde, a jedan deo dole. Pa ćemo ljude nekako tamo usmeravati, vidjet ćemo gde je prazno, gde je puno, mada dole ima dovoljno mesta da se parkiraju. Nadvožnjak je usko grlo bio. Biće tu ta ulica malo zauzeta, vidjet ćemo nekako ćemo to raditi. Ja ću opet danas probati da sa MUP-om eventualno vidimo da nam odobre ulaz, samo ulaz sa bivšeg autoputa. Jer je to sa te desne strane, Tako je, samo da, čovek uđe da. dole, nema izlaska da se ne remeti saobraćaj, da se ne ide u drugu traku. To bi bilo dobro. Ako će dozvoliti, mi bi postavili rampu, dežurnog dole koji bi regulisao to, onda bi bilo lakše, ali vidjet ćemo, kažemo, o tome trebamo razgovarati sa MUP-om, njihova je nadležnost saobraćaj i ta bezbednost. I Imam bit će utisak sigurno da lepo vreme, čak je najava i prelepo, 34-5 pretoplo. stepeni i pretoplo, ali sve je okej, okay, nešto Imam smo tu utisak malo da ste malo sredili. proširili tamo Pa ili je da, taj deo gde će biti parking je malo proširen, naviše prema onoj ekonomiji. Tako da ima, ja se nadam, dovoljno prostora, bit će Jeste sve menjali okej. Okay. cene, zakup? Pa nešto malo, od 4 do 5% smo promenili cenu. Ja bih rekao više simbolično, znate da su cene Imate otišle posebno cene puno, za puno. tezge? Da. Da, cenovnik je onako na dve strane, sve je definisano, cena za kafane, cena za ove male radnje, za prodaju ovih garderobe i tako dalje, cena za mekike, znači Da. već je cenovnik, sve definisano, cene za autodrome, za ringišpile, sve su tu. Eće parking da Tako da, se ali kažem, naplaćuje? povećanje 4-5%, što ne bi valjda trebalo Parking da... hoćete naplaćujete ili? Ne, parking je besplatno. Da. I to je to. Ja Mi zovu ovih dana, smatramo da smo spremni. ja zovu sa svih strana, Pa pitaju. zovu ljudi, da, kažem, interesovanje stoji, ima ga. Vidjet ćemo koliko će se ljudi pojaviti Za neki dan bi trebalo ovi na toj veće da polako licitaciji. dolaze. Pa sigurno ne pre utorka. Kažem, utorak je ta licitacija, onda ljudi uzimaju svoj prostor, svoja polja i Da. kreće montiranje. I verovatno za vikend već ima vašara. Da. Znači, zvanično je ponedeljak, ali mislim da će već za vikend biti tu.